Ne, moram vodim računa što ću da kažem, čoveče. Ja dolazim iz Kragujevca pre Fijeta. Ne u tom smislu. Pričali o različitim praksama. Ne znam šta ćemo ovde danas gde je hladno i zatvoreno iza rešetaka, ali ovo je ekonomski fakultet, znači koordinate su nam Beograd, Kamenička 6. Ovde je kao negde sve počelo što se tiče moje karijere. Da, ponosni Britanac već nekih 4 godine. Pa lepo je biti Britanac, imam mali milion ljudi koji žele da postanu Britanci. I ja trenutno radim u odeljenju koje se bavi upravljanjem rizikom. Imam nekih tim od 40 ljudi koji se bave kreditnim rizikom. Ostalih učesnika u platnom prometu sa kojima radi American Express, znači pranje novca, prevare, organizovani kriminal i slično. I radimo monitoring svih transakcija koje idu kroz Evropsku uniju. Pa svo moje iskustvo jeste korporativno. Iako ja možda nisam studirao i možda nisam odrastao u smeru da postanem korporativni čovek, ali sam negde ono kao shvatio radeći i živeći u tom delu svijeta, da to mene negde odgovara, pod broj 1, a pod broj 2 da je to vrlo onako comfortable i tu se osjećaš dobro, ne moraš puno da brineš. Ja sam inače iz Kragujevca, tamo sam završio osnovnu školu i drugu Kragujevačku gimnaziju i onda došao ovde da studiram. Upisao smer međunarodna ekonomija koji se fokusira na međunarodne odnose, međunarodnu ekonomiju, trgovinu i slično. Sve vrijeme razmišljam na srpskom za sve one stvari koje sam naučio u Srbiji, a na engleskom razmišljam za sve one stvari koje sam naučio u engleskoj. Znači sve što je vezano za posao, sve što je vezano za hranu koju sam po prvi put probao, sve što je vezano za lokacije i gradove za koje sam prvi put čuo kako se izgovaraju na engleskom, te stvari idu na engleskom. Sve ono što je bilo naučeno ovde kroz obrazovanje, socijalizaciju roditelja, to ide na srpskom. Pa većina tih velikih firmi, korporativnih firmi, su strukturirane kao neka vojska. I većina, ako pogledate CEO-a i ljudi koji su sede u bodovima, dolaze iz vojnih škola ili su nekad bili u vojsci. Tako da te ideje negde proizilaze da se zaposleni motivišu i da se firma strukturira negde slično vojsci. I mislim da je HR funkcija u tim velikim firmama koja je jako jaka i cijela ta industrija, ne bi nikad dozvolili da neko bude vojnik, ali mislim da karakteristike vojnika kao što su odanost, požrtvovanost i verovanje u firmu postoje. Sve one kao možda neke negativne asocijacije koje imamo na vojnika, naravno što je u ovom delu sveta, mislim da ne postoji u mojoj firmi, niti u bilo kojoj drugoj firmi, ali ako radite u nekom velikom sistemu koji ima 60.000 ljudi ili više, ako radite u nekom sistemu gde morate da ostanete posle 5 i možda propustite omiljeni film ili kafu s nekim, ta požrtvovanost mora da postoji. Možda nije ista kao kod nekog vojnika koji mora da preživi, ali postoji neka sličnost. Ja sam studirao na Ekonomskom fakultetu u Beogradu i odavde imam diplomu. To je sad neki master 1, 2 i neki broje viza. Ja nisam imao priliku da studiram u Engleskoj, ali sam godinu dana provio u Americi gde sam studirao na Univerzitetu u Montani. To je bila treća godina tada, završetak treće godine. I slali su neki 5-6 ljudi iz zemlje i regiona u Ameriku na razmenu, tako da ja mogu kao negde da uporedim obrazovni sistem ovdje i Amerike. Obrazovanje u našoj zemlji nije fokusirano na praksu, ali mislim da svako ko upisuje fakultet ili ti roditelji koji šalju decu da upisuju neke različite škole znaju da je to tako. Mi ne idemo na fakultet da bi se osposobili za rad, mi idemo na fakultet da bi ojačali karakter prvo, a nakon toga i imali neka znanja, teorijska znanja koja će nam možda nekad pomoći kada gledamo TV i moramo da razumemo neke komplikovane reči. Vjerojatno 20-30% onoga što se uči na našim fakultetima je praktično, ali ostatak, onaj veliki ostatak, je negde više teorijsko znanje i ne postoji ništa pogrešno u tome. Ali što se tiče prakse, možda naš obrazovni sistem nije kreiran za to i možda ne postoji cilj da se kreira trenutno sada, ali u budućnosti će se valjda i to promeniti. I onda kada odete sa 22-23 godine negde tamo daleko i mislite da vam je to jedina šansa i kad se vratite u Srbiju nikad više nećete otići, ja sam se onda užasno trudio da iskoristim to maksimalno. Deo te stipendije je bilo da se odradi neka praksa i meni se nekako činilo da bi bilo najbolje i maksimalno izvući i celog tog iskustva jeste otići na Havaje. I da, ja sam išao na Havaje, tamo provio neke 3-4 meseca, kupao se, video neke razne stvari, obilazio ostrva, ali verovali ne, važnije od toga je da sam i radio od 9 do 5,
ponedeljak do petka. I radio sam, tada sam radio za državnu organizaciju koja se bavila promovisanjem turizma. I na četvrtoj godini su dolazile različite firme da objašnjavaju kako se radi biznis, kako su strukturirane, ali takođe da pozovu neke tada mlade ljude na praksu. Tad je došao Procter & Gamble, Coca-Cola, L'Oreal i neke druge firme, neki bankari takođe. I pozvali su me baš za Procter & Gamble tada i pozvali su me za Rumuniju, trebalo je da se ide za Bukurešt. U početku sredina nije bila za to, kako iz Beograda za Bukurešt. Mislim da i mi dalje imamo neke predrasude prema našim istočnim komšijama. Ali meni je sve to negde bilo super, super interesantno da se ode, što istočnije to možda i bolje. I tri nedelje pred put, oni me pozovu i kažu, dolazi do promene plana, ne ideš u Bukurešt, nego ideš za Englesku. Ja sam se krenuo da radim za Procter & Gamble, što je velika firma, preko 100.000 ljudi zaposlenih širom sveta. I tamo sam radio kao project manager i tamo sam se negde kao kreirao kao osoba i oni su me negde kao učili kako i promenili u odnosu šta je bio proizvod ovde u Srbiji i kako, u šta sam ja verovao i šta sam želeo da radim, u odnosu na to šta su oni želi negde da postignu sa mojim veštinama i znanjem i gde su oni mislili da ja mogu da odem i budem 10-15 godina od tog momenta zapošljavanja. Ja sam tamo radio kao project manager, iako sam ovde studirao financije, oni su me prosto naučili u prvih 6-7 meseci IT, tako da smo spojili IT i financije. Posle prvih mesec dana u Engleskoj, još učenje i engleskog i navikavanja na zemlju, oni su me poslali u Kanadu gde su me zaključali figurativno. 2-3 nedelje je bio trening IT. IT in financije pre 5-6 godina za mene, radeći u Procter & Gamble, je bila implementacija različitih sistema koji ovde postoji ili dolazi sve više u male i srednje preduzeća, a to je SAP. To je prosto nemački proizvod koji se koristi za različito finansijsko izveštavanje, supply chain, uključujući neke HR funkcije. To je velika razlika otići iz Srbije u neki zapadni svijet, naročito Englesku, gde je kulturološki, čak i vizualno, jako, jako drugačije nego što mi imamo ovde, pa čak i oko nas. U početku je sve zanimljivo i drugačije, tako da postoji taj turistički pristup, ajmo da se slikamo ovde, probamo ono, vidimo ovo, pipnemo ono. Tako da tih prvih 6-7 meseci navikavanja je prosto jedno lepo iskustvo, znači jedna duga ekskurzija. Shvatanje kulture, njihovog sistema i koliko su oni zaista drugačiji počinje tek posle nekih godinu dana, kada prođe ta euforija, kad se sve islika i sve isproba i sve vidi, tek onda počinje se shvatati koliko je nešto drugačije i koliko su oni drugačiji od nas. Niko tu nije bolji ili gori, samo su kulture drugačije i neki ljudi su imali više sreće ili manje sreće u istorijskim tokovima i neki ljudi su imali više novca ili manje novca, ali posle godine dana se shvata da mi možda živimo na istom kontinentu, ali mi živimo neka dva paralelna sveta. U Engleskoj postoji sistem i vjerojatno jako dugo postoji, ako ne i vekovima, gde se rad nagrađuje, gde se talenat prepoznaje i da se prosto kreiraju prilike i šanse za druge da napreduju. Prvo za sebe, a onda negde i za druge. To je možda ovde negde drugačije i verujem da je bilo drugačije i da ne funkcioniše na isti način vekovima. Verovatno je postalo izraženije jer je situacija postala gora i prosto ljudi su morali da se bore od opstanka za život do nekih drugih stvari. Prosto sistem je drugačije uređen vekovima da se pruža šansa drugima i da se neke greške opraštaju, a da se uspesi slavi i da se slave zajedno. Mi volimo da slavimo uspehe sportista i volimo da slavimo uspehe nekih ljudi koji možda nisu vredni toga, da izbegavamo neke teške reči, a zaboravljamo da slavimo naš uspeh. Te 2007. i 2008. kada sam ja počinio da radim nešto konkretno, kad sam završio sa taj trening i obuka i kad sam prosto postao odgovoran za neke poslove, P&G je kupovao dosta firmi. Mislim da ljudi dosta znaju Procter & Gamble, postoji ovde većina stvari koje se nalazi u vašoj kuhinji ili kupatilu su Procter & Gamble, ali te 2007-2008. Su malo širili svoj biznis. Tada je fokus bio standardizacija. Na isti način finansijsko izveštavanje i sve ostale funkcije tog supply chain procesa morali su da izgledaju isto za core biznis i te novostečene firme koje su postale širom sveta. Ja sam imao sreću da sam se zadesio tada na pravo mesto, pravo vreme, kada su te implementacije postale. Ja sam bio odgovoran za implementiranje finansijskih izveštaja. Većina mojih putovanja
je bila u Ameriku, jer ja prosto američka firma I većina stvari se I dalje danas dešava u centrali, iako sediš u Engleskoj, prosto to je glavna centrala I većina odluka se donosi tamo, ali imao sam priliku da putujem I radim uglavnom u Latinskoj Americi sa Kostarikom, u Aziji sa Filipinima, ali I da obiđem malo Evrope I Azije. Kada taj tim od 5-6 ljudi ode u te neke firme, u početku to meni bilo interesantno, ono, kao sveš fakulteta, kako se ponašati, šta raditi, da ne bih rekao da se ima neke predrasude, ali prosto sedeći u Srbiji, učeći iz nekih knjiga, gledajući TV, mislio sam da ljudi u Kostarici ili uopšte u Južnoj Americi funkcioniše na drugi način u odnosu na ljudi u Aziji I slično. I neka ta opšta mesta postoje, ali kada se radi o korporativnom svetu, mislim da je došlo do te neke westernizacije I svi, što je negde dobro ili loše I negde simplifikuje stvari ili ne, ali svi više ili manje negde ličimo jedni na druge. Ako sede u Aziji, obavezno ide se na neku klopu I nešto mora da se pokaže I odrede turističke stvari, ali kada se ode u tu kancelariju, ta kancelarija izgleda apsolutno isto da li sediš u Engleskoj ili u Americi, čak su I boje kancelarije iste I slike su iste. Ja dolazim u Srbiju jednom, dva put godišnje, zadržim se 2-3 nedelje, ne pokušavam previše da analiziram, jer mislim negde nemam ni pravo da nešto analiziram, ali kao sediš u kafićima, restoranima I slušaš šta drugi ljudi pričaju. Ali negde sam primetio da ovde ljudi uglavnom govore o tome šta se dogodilo I šta se desilo I ko je šta rekao. A ako bi otišli, na primjer, u Englesku, a verujem da je negde slično I u nekim drugim zemljama zapadne Evrope bar, ako sediš u kafićima I kao slušaš šta drugi ljudi pričaju ili si deo te neke priče, uvek se priča šta je plan I šta treba da se radi. Ne znam da li je to ili naša kultura ili možda priroda našeg jezika ili šta to nešto nameće. Globalizovani svet, a pre nego što sam se priključio globalizovanom svetu I korporativnom svetu, to mi se kao negde nije svidalo I verujem da sam bio jedan od onih ljudi koji se borio protiv toga I danas se borim, postoje određeni marketi I određene kafe koje ja ne pijem. Ja ne ulazim, ne pijem kafu u jednom od poznatih lanaca. Ali radeći se korporativni svet, znam koliko je lako, prosto je jednostavno, nebitno je da li neko priča dobro engleski ili ne, nebitno je da li neko ima akcenat ili ne, nebitno je da li je neko odrastao u jednom delu sveta ili drugi. Čak I nebitno šta je ta osoba studirala I kakvo preznanje ima. Postoji neki jezik koji je za nas specifičan, to su uglavnom neki akronimi koji ne znači ništa spoljnom svetu, to su 3-4 slova I ta 3-4 slova se non-stop čuju u nekim razgovorima, ali to prosto olakšava život I olakšava posao. Jer ta standardizacija nam prosto omogućava da budemo produktivni I efikasni I ja uživam u tom, ja ne bi mogla da zamislim život od 2-3 dana objašnjavajući nešto što je jako jednostavno. Jezik kojim smo stvorili, sve može se odrezi neki 20-30 minuta. Tako da postoji taj prokteroid jezik u Procter & Gamble, to je prava reč. Postoji Amex jezik I mi pričamo naše jezike, a svaki put kada menjate firmu I što je negde meni simpatično, ali nekim ljudima jako teško, svaki put kada menjate diviziju u okviru firme, vi učite I drugi jezik. I neke druge akronime I neke druge nove reči. Mi imamo našu akropidiju kao Wikipedia I posto postoji baza podataka gde je nerealno očekivati da znate sve skraćenice I nove reči koje su nastale u tom korporativnom svetu I tom subkomparativnom svetu, tako da postoji akropidija da se prosto kuca I traže se šta te reči mogu da znače, a neki od akronima mogu da znače, imaju 3 ili 4 različitih značenja od toga da li radite u financijama ili radite u tehnologiji ili radite sa ljudskim resursima. Engleska je bila kolonijalna sila, a na sreću ili nažalost više nije ili nije u obliku u kom je nekad bila I dalje postoji veliki uticaj Engleske na zemlje kojim je nekada vladala. Postoje Britanci koji su vrlo ponosni na to I misle da su učinili dobro tim zemljama I ja se negde I slažem kako bi ti neki delovi sveta izgledali da nije bilo Engleza I da Englezi nešto nisu pokazali, ali postoji I deo društva u Englesu koji nije tako ponosan. Postoje neke možda priče I neki događaji dešavali su se u prošlim vekovima I treba da ostanu u prošlim vekovima. Ja imam tim oko 40-ak ljudi sa sedištem u Brightonu, ali mi smo zaduženi za sva tržišta u zapadnoj Evropi. Ima nas od svih delova sveta, ponajmanje iz Engleske, zato jer monitoring koji mi radimo iz Brightona je za Evropu I prosto moramo da imamo ljudi koji govore nemački, španski, italijanski, švedski, norveški, koji su svi ti lokalni jezici. Što negde I pomaže I oni razumeju koje su neki moje strahovi,
bili koje su neke moje razmišljanje kao stranca u Engleskoj. Engleska je velika zemlja. Ja živim u malom gradu koji ima 250.000 ljudi. Zove se Brighton i Hove, to su dva mesta jedan pored drug. Kada izađeš na ulicu, verovatno čuješ svaka peta osoba ne priča engleski uopšte. Znači, glavno pričaju španski, italijanski, jer ima dosta ljudi koji dolaze da uče engleski. Svaka šesta osoba može da priča engleski sa engleskim akcentom, ali svi ostali pričaju engleski i onda je ono kao odakle su. Ja kažem obično da sam engleskoj, da sam iz Engleske, ali sam rođen u Srbiji. I ljudi to skapiraju, znači ono što čujemo na BBC-u, vjerojatno postoji još samo na BBC-u, ali ako se uđe u prodavnice, markete, ako se šeta gradom, mislim da se to retko čuje. Čak i meni zanimljivo posle 8 godina da idem ulicom i čujem taj posh accent. Svet se polako navikava na to da možete da budete iz dve zemlje, tri zemlje, a živite na četvrtoj ili petoj lokaciji. U okviru mog tima kojim rukovodi postoje dvije glavne funkcije. Jedna funkcija je naplata potraživanja, koje mislim da ovdje ljudi jako dobro znaju, i to je potraživanje sa pravnim licima. Vjerojatno negdje manje zanimljiv deo posla, nije lep, ali je neophodan ako želimo da budemo likvidni, mi ili dužnici. Druga polovina tima koji vodim se bavi prevarama, organizovanim kriminalom, financijskim kriminalom i financijskim terorizmom, što je negdje kao nova reč. Postoji negdje oko 20 ljudi u mom timu koji svakodnevno radi monitoring transakcije koje prolaze kroz sistem i onda može biti zanimljivo da se vidi koja je ta osoba koja provlači taj novac, kako ga koristi i gdje idu ti tokovi novca. Tim koji ja vodim, koji se bavi sprečavanjem prevara i organizovanog kriminala, identifikuje svakog mjeseca preko 5 miliona dolara transakcije koje su po znaku pitanja. Naš posao je samo da identifikujemo te transakcije, neke od njih da zaustavimo, koje su očigledne, ali u regulisanom sistemu i u Engleskoj postoji državne organizacije. Postoji vrlo jak pravni sistem, postoji vrlo jak ekonomski sistem u Engleskoj, ali svaki pojedinac, oni bi rekli champion, takvo neko ponašanje i prosto se trudi da na svakodnevnom nivou pokaže da to postoji. Znači, meni je negdje kao jasno da ovdje sudovi ne rade. Ja sam imao neke lične primjere moje porodice gdje sudovi ne rade godinama i valjda će nekad proraditi za života, bar mojih roditelja. Ali pojedinac mora da vodi računa, da se trudi i da pokušava da taj sistem funkcioniše. A sistem funkcioniše od toga da se čeka u redu i kad vam neko preskoči red, da vi ga podsjetite da je upao u red. I pojedinac mora da se bori da kad ode kod lekara i pokuca kod lekara dobije uslugu i pojedinac mora kad neko nešto pogreši da kaže da nešto nije bilo u redu i prosto da digne svoj glas, a ne samo da očeta i kao to će neko drugi da reši za nas. Postoji klasno društvo u Engleskoj, postoji klasno društvo u Srbiji, postoji klasno društvo u bilo kojoj on del današnje civilizacije. Negde ta klasna društva su manje vidljiva ili ne i prosto mi imamo access i imamo pristup ti klasnim društvima ili ne. Ja nemam pristup kraljevskoj porodici ili nekim tu ljudima koji imaju jako puno novca i imaju ispred svog imena Sir, ali ja nemam pristup ni tim ljudima na televiziji ili uopšte ono kao javnom mnjenju. Tako da klase postoje, ali mislim da nisu uočljive ili bar ne bole toliko kao što bole ovdje. Razlike su vjerojatno veće i svi znamo da je negdje nestao ta srednja klasa. Ajde da ih nazovemo isto i neka akademska klasa, možda glasnija, i to nju više boli. Ta klasa i dalje, srednja klasa, postoji u Engleskoj i u zapadnim zemljama. Možda nije jaka kao što je bila 90-ih, dok je ovdje, ja mislim, čini mi se negdje kao drugačije, jer ta srednja klasa pokušava da opstane, dok na zapadu ta srednja klasa pokušava da ojača. Ja sam počeo da radim za American Express prije jedno 3-4 godine i to je tada bila firma koja se bavila platnim prometom i kreditnim karticama. Tri godine posle to se dosta promijenilo i sada ne ulazimo puno u to što American Express radi, ali tako jedna velika firma koja postoji tako dugo i koja je velika i poznata u cijelom svijetu i zapošljava preko 60.000 ljudi, mora konstantno da se mijenja. Svake godine 10% ljudi promijeni posao, da li napusti firmu ili promijeni nešto u okviru same firme i u okviru različitih djelatnosti koje tu postoje, ali firma se konstantno mijenja. Svaka 3-4 mjeseca mi to zovemo town hall, kada se senior leadership i direktori firme obraćaju zaposlenima i kažu gdje vide sebe za godinu dana, dvije godine. Pre se govorilo za 5-10 godina izgledeće ovako, danas se govori mi moramo da pravimo plan za narednu godinu i dvije godine, za 3-4 godine mi ne znamo kako će izgledati i gdje će svijet raditi. Velike američke firme za koje sam i radio imaju novce, imat će novca i ne vjerujemo da će se nešto veliko desiti i biti.
poslova će biti, ali fokus firmi i fokus zaposlenih mora da se menja. Veštine i znanja koje sam ja čak imao pre 5-6-7 godina neće biti relevantne za 2-3 godine. Platni promet i kartice verovatno neće postojati u tom obliku. Tako da ne znam koliko su stvari stigle ovde, ali plaćanje je za neke manje cifre do 20-30 evra ili 30 funti u Engleskoj, danas idu preko telefona. Znači svi imaju Apple Pay i svaka kafa ili manja kupovina prolazi preko telefona. Dosta se govori o multikulturalnosti, naročito sada kada postoje neki tokovi naroda kroz Evropu. Ja ne mogu da pričam o šta radi engleska vlada i kako ona donose odluke, ali ono što mi vidimo kroz medije tamo jeste da su granice otvorene, ali su selektivno otvorene i postoji određeni broj ljudi koji može da uđe i određena struktura ljudi koji može da uđe. Znači, ljudi koji imaju određene veštine, određena znanja, određeni profil. Ja sam bio taj imigrant, ja nisam bio azilant, ja sam bio imigrant koji je došao u zemlju i njima je odgovarao profil ljudi kao ja. Engleska je puna stranaca, 90-ih su to bili Poljaci i Engleska je bila puna Poljaka. Ja ne vidim Poljake više u Engleskoj, oni se vraćaju u svoje zemlje, što je jako dobro za njih. I oni se vraćaju iz ekonomskih razloga, ne iz nekih drugih. Njima je sve bolje i bolje kod kući i oni mogu da zarade više novca u Poljskoj nego u Engleskoj, što je lepo čuti i videti. Ne izgleda kao da se nešto puno menja vizuelno, ali ako dođeš na 2-3 nedelje, zaista je sve lepo i zaista je teško biti negativan prema nečemu da si odrastao i da je lepo vreme i da je lepa hrana i da su divni ljudi. Iz onoga što čujem od svojih prijatelja i nekih kolega sa fakulteta, ne ovde kao negde nije bolje, ali mislim da neki napredak mali postoji. Ja ne pričam o nekom većim platama i većoj perspektivi za mlade ljude i kreiranju više poslova, ali svakom slučaju je bolje nego što je bilo nekih 90-ih, ako ništa drugo, ne postoje bombe ili što već oko nas. Verujem da će biti bolje i svake godine malo po malo po malo, ali mislim da je nerealno očekivati da će Srbija ili bilo ko u ovoj zemlji živeti kao neko ko da gledamo na televiziji, da je to prosto nerealno. Mislim da ljudi moraju da postanu jako realni gde su, šta su i šta mogu i da rade na sebi kako oni mogu da izvuku najbolje iz ovoga što imaju ovde, a ako ne mogu, prosto da traže neke druge izlaze. Nikad nam neće biti najbolje, ali nam je definitivno bolje nego što nam je bilo 90-ih i može da nam bude mnogo, mnogo bolje u odnosu na potencijal koji imamo. Ne postoji recept kako popraviti nešto što se kvarilo jako dugo i ne postoji recept kako rešiti masovnu depresiju, ili možda postoji. Definitivno postoji neka volja i ta volja mora da krene od pojedinca. Mislim da se jako puno upoređujemo sa tom Engleskom ili tom Amerikom ili Nemačkom, a s njim nemamo ništa zajedničko. Niti veličina, niti populacija, niti istorija, niti ekonomska moć. Da bi se nešto popravilo, treba se pogleda na zemlje koje su slične nama i što su one radile, a ne na nešto što je jako nedostižno, jer u narednih 20, ako ne i 50 godina, mi ne možemo da budemo Engleska i Nemačka, jer nismo ni bili pre 50 godina. Ja pokušavam da ne pravim dugoročne planove i mislim da je to jedan od novih trendova, da se ne pravi plan u narednih 50 godina, jer pre 10 godina nismo ni znali za smartphones, a sada smo svi na njima i nešto kao jako važno radimo pored Facebooka. Jedan od, čini mi se, stvari koje znam da će se meni desiti u naredne 2-3 godine jeste da ću promeniti posao u okviru firme ili čak promeniti firmu. Mislim da postoje realnost na zapadu, naročito među mlađim generacijama, da prosto ne zaposlite se u jednoj firmi i radite u njoj 15-20 godina. I mislim da to ovde ljudi shvataju možda ne svojom voljom, možda više okolnostima. Moja situacija je takva da ću ja morati prosto da menjam posao i firme svake 2 ili 3 godine. Postoje različite karijere, čak i u okviru velike firme. I te velike firme takođe omogućavaju, ako želite postanete ekspert i prosto razvijate znanje u nečemu vrlo specifičnom, stvorit će vam se prostor i pokazat će vam kako se to radi. To je meni negde kao interesantno. Ja hoću da verujem da sam još uvek mlad i da mogu da učim, ali za nekih 15-20 godina te promene na svake 2-3 godine verovatno će negde postati bolne meni, jer vidim neke svoje starije kolege koje prosto ne žele na svake 2-3 godine da menjaju grad, da menjaju profesiju, da menjaju tim i onda ono kao možda najbolnije da menjaju znanje i da moraju da krenu iz početka. Prosečan Englez danas ne zna puno o Srbiji. Oni znaju gde smo mi geografski, čuli su za Srbiju, za razliku možda od nekih drugih naroda koji žive van Evrope. Oni znaju da se tu nešto dešavalo 90-ih, ali ne znaju ko je bio good cop, bad cop, iako je uopšte i postoje good
naučnika. I iskreno se interesuje i postavit će pitanje bez ikakvog onog predrasuda ili nekog mišljenja koji su možda čuli ili negde videli. Što je lepo, u odnosu na možda neke druge evropske zemlje, ići prezime ne znači ništa i nema nikakvu konotaciju. Recimo da kažemo da je to neka šansa da može da se kreira mišljenje. Da li se to mišljenje kreira preko reklame na CNN-u, da li se kreira mišljenje po tome da imamo najlepše žene na svetu i najbolji provod, ili se kreira po tome da imamo jeftinu radnu snagu. To je već stvar izbora i politike. I vratno negde sami sebi imamo taj okidač, ajmo da budemo nostalgični ili nemam vremena da budem nostalgičan jer moram da se vratim brzo. Nostalgija postoji, ali ne uvek, jer meni je lepo i ja sam zadovoljen da sam. Još je lepše vratiti se i videti negde, ali mislim da je dve nedelje, jednom ili dva put godišnje, sasvim dovoljno. Ja sam Srbin i osjećam se kao Srbin. Ponekad ima problema kada ljudi pitaju odakle si, zato jer ja ne živim ovde, ja ovde nikad nisam radio, ja sam ovde studirao, ali ja sam ovde odrastao, moji roditelji su odavde. Moj dom, moja kuća je u Engleskoj, tako da ja putujem za par dana i ja idem kući.